Gdje ste, dame i gospodo? Evo nas ponovo sa Marijom i sa Darijom. Igramo Minecraft preživljavanje utro. Evo ga Dario, ovaj Marijovski. Mi smo majmuni, ako niste znali. Ne, prekini ste mi. Ljudi, samo sekund. Evo nas, ljudi, nastavljamo. Samo malo da kopam u zemlju, Mario. Vidi, ja kopam s mačem, kako sam pametan. Majke mi jesu. Baš mi teža. Jebem ti, što te leža. Kako dobro kopamo ovu zemlju, je. Mario, ajmo da napravimo neku kuću. Ajmo neku kuću da napravimo. Dario, Daka. Ajmo neku kuću. Inače, subscribite se na Dario Gamer HD. Samo da znate, slika mi je promijenjena. Koja ti je slika? Vidjet ćete samo Dario Gamer HD. I u tu kliknete, subscribeujte se i naravno lajkujte. Da. Dario, gdje si ti? Haha, hero. Gdje si ti, Dario? Si ovo ti? Mario, si ovo ti? Nemoj. Dobro, neću, ajde. Ajmo, Dario, neku kuću da napravimo. Ajde. Stani. Eno ga. Hero. Vidi nam kuću, jebem ti život. Vidi nam kuću. Ma Maksi, Dario, treba nam samo da preživimo jednu noć od Creepera. Da. Kao Creeper atak. Evo i Mario snima. Mi smo, brati, iz džungle. Evo vidite, jedan, dva, evo njega, Govedo znači jedno. ljudi, vidiš opet su se skinovi promenili, pozdravi ovo moj skin, vidite inače ljudi da znate Evo to, Marija retardiranog. Tako bi moj skin izgleda. Gdje je moja kuća? Ljudi, kako mi je dobra kuća, Mario, vidi mi kuću. Hajmo mi da krenemo, znači vidi kako je dobra kuća, znači... Ne. Ovo je moj skin da znate, vidite. Dario, slomi ovo. Dario, ti popravljaj, ti... Nemoj. Ljudi, to bi bilo sljedeća epizoda, idemo mi na novo preživljavanje. Ajmo, Dario. Na novo preživljavanje, brate, ovo smo baš loše. Dario, aj prebači moj skin. Stani je. Tvoj. Cink. Ne, ovo neću. Upali Dario taj Bluetooth. Skonektovalo te, sam ja izašao. Evo ljudi, ništa to što se tiče ovog retardiranog preživljavanja. Paz!